Pozdrav svima ljudi od Petra sa kanala Petar Gamer 10. Danas nećemo snimati gameplay, danas ću samo da vam kažem da sam snimio onaj najava za snimanje Clash Royale kroz Power Director, ubacio sam samo screenshot i ubacio sam muziku. Sada, da li želite da snimam, to sam baš pitao, samo ništa nisam pričao. A sada, da li želite da snimam ja Royale ili ne želite, bacite like ako želite da snimam. Ako želite, koji da like, neka napiše komentar da li želite da snimam. To sam htio samo da vas pitam. Ja ću snimati Royale, neću samo da znate ako snimam, neću početi iz početka jer sam ja već počeo da snimam, ja sam već počeo da igram Royale, imam neku arenu 3 sam, level 4 sam i ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala što ste gledali, ako vam se video ostavite like, share, subscribe, mi se vidimo u nekom od narednih klipu, pozdrav!